Hogy kokci? Hogy? Hogy van, majd te csika, akkor szadál. Hogy? Mit? Krusztán, anyus, te jó. Akkor de, hogy kocs, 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 Ljudino, ima li jaja tu udi? Glumi, horezan, nemoj da tam... Glumi! Oj, džesiš! Sosti! Oj, moraš ovdje. Gdje moj roštilje, danas je dan, gledaj, samo sunčnog dana. Ljepši dan ne može biti, znači za roštiljanje, ima prirode, se najimo, napijemo. Što li još da piti? Volio sam ja deo ovdje, ja ovu vatru rešim, da ja pripremim. Što ćemo ovdje sve njive? To ću reći šta mu, što fali uvod? Pa ti nisi normalno čuo, čuo, more buk, sveti, moreš vodnje kako pojašće nam, i rošće i sve će nam pojašće. Aj tamo. Aj tamo malo dalje, evo od, evo od, od, od. Evo. Ne mrtva, eto tu stav, eto tu stav. Jesi ti ikad vatru ložio? Jesam, evo sad ću ja ložiti, nju ložiti. Pa što je tu, pa to ne mre ispeći ptice da more pila ispeći, ti normalno čaj. Očekaj ispeće. Ovo će mi roštiljati, od. Samo da ja vidim kako će vatru zapaliti, ti aj tamo. S kim sam ja došao u vodu štiljet, majko moja vila, punio tri drveta, pa sa njim ne mreši žabe iz pećkama, šta drugo, gdje ti potrebno? Gdje si potrebno? Šta ja znam, nisam nikad došao za to, ja nemam pojma to, znaš, šta ja znam? Ja ću nam, tebe ne zanima, tebe ne treba to zanimati, ja ću naložit, ja ću sve pripremiti, ti samo kokoš tamo pripremiti, tu što si pripremio, što kako kokoš? Što su potkuće, moraš se prekuditi. Kokoš ti normalan? Ono fino što sam trekao ponesao od kuće kokoš, što sam trekao gdje ponesao kokoš. Ču. Kokoš pe, ono, zamrznutu, zaklanu, bog te stvorio iz friždara i sponio kokoš. Otkud ti ja da sam ja kokoš ponio, pa nemam ja kokoš, jesi ti normalan? Rekao sam da poneseš. Pa ko me se rekao, nisi rekao ništa, ti si rekao, samo idemo roštiljati. A nisi mi rekao ni kokoš. Rekao sam ponesi, pa što sam mislio, bog te neće, ponio sam drva ti kokoš, ti gdje ja i kokoš i drva i sve. Znači, čekaj, znači vidio je vi njiva, znači ja sam dobro došao, znači dozdo, ja i ti dvije budale došao, na sred njiva ovdje, a kokoš nema. I šta sada? Ješt ćemo govno, me dvojice, eto šta ćemo sada, doćemo sada. Šta ćemo sad raditi, šta da radim, majko moja mila. Gdje sam god s tobom krenuo, znači, jeo sam govno, nisam bio kokošnje, eto šta je. Sad ću raditi, stani, šta nama da je, gdje je to gore kuće? Kako kuće? To je kubrina kuća. Pa što, kako kubrina ima veze sad sa mnom, što ti sad priča, kakav kubrina, što pričaš ti čovjek? Pa haj gor viđaj da se ne vraćamo kuć, znaš ti gdje naš kuć, kada je tam plene. Haj od gor viđaj, on ima sigurno neki domaći životinja. Da. Uzmi neku životinju i donesi ovo, pa ćemo ispeći. Hajde. Pa znaš ti koja kubrina će čovjek uvjeti, gor čovjek ima... Pa polako, nešto mu nešto reći, polako, hajde. Pa ja sam mišljao da će njem reći koda ukrasti. Hajde, gor, marš. Dobro, hajde. Dobro, nema vezi. Aj pošto. Jo jest tu. Ne znam ja bil ja išao kubre zajebar. Aj gor bilo kako što hoće na brzinu uzmi koja dođe prva na red domaća. Prva životinja znači koja dođe uzmi. Bitno da je domaća, ne živiš divlju životinju. Hoću sporo brzo ići kako ću. Majko, moja mila. Mene kubra ako nađe. Mene kubra ako nađe. Ima da me nema. Fino mu rekao gdje ponesti u kokoš. I nije ponio, ja ponio drva, ponio sve, pa neću roštiljet drva, bog te stvorio. I gdje je sad drugi put da me zovne, nikad više ja sa njim ne bi išao roštiljet, ne bi više nikad, nikakvi računa ja sa njim ne bi vezao. Kad je to čovjek budala, bog te stvorio, vidaj, ponesem drva, ne pušem što ima toliko malo drva, šta ti vidi, ja ponesem 40 metara drva, od bog te neću. Pa nisam ja multimilioner, a on ne bi ni kokoš ponio. Joj, brate, ne bi mi ga gore napao kubra, kako je to glupo, i on men viče, ti svaki, ti znaki, ti govno, mamo, tamo. Ne bil ga brete, napok ubra volio bi negišta, ali hajde sad čekaj da vidim koju će životinu doniti, šta će. Ču. O, šta je ovo? Šta je ovo, Krunstar, oni od drogi? Pa izgleda je ovo kokoš. Ali nije mi jasno, ovo kokoš, nema kljuna, nema ovoga pera vam gore. Oho, čo, pa on je rekao, men prva životinja koja najde, nju donesu i ćemo peći. Samo da vidim kako je bila zaražnja. O, prava. Evo hrane! Bog te stvorio kada je ušao. Evo koke, evo koke, evo koke, djede. Aj! To je tu konj. Što ti je? Šta je tu? Pa, je sve ko kokoš? Pa nije to kokoš, to je mačka konj, jesi ti normalno, gdješ mačka? Nosi tu mačku. Ovo mi, ovo izgleda materijal na kokoš, vidjaj. Nosi tu mačku. Nosi tu. Pa što ti pa nije ko si prva životinja koja je na iđe, znači. Nosi tu! Pa što ću sad?
Ostao mačku i mačku, kokoš, tražiš kokoš, kukuku. E, moja maca, visio sam da se najeste, izgleda neće. Aj, tražiš kokoš. Aj, mrš. Aj, glupo, što ti ne ideš, sam mene šalješ da me ubije gori. Mrš, kon jede. Jes glupog ti, sorry. Tašno zaslužuje da ga ne kubura. Ništa, mogu bi ja smisliti jedan plan, pa da ga kubura. Znam ja šta ću. Majko moja mila, pa samo mene ne govara, haj ti, pa znovu, koja kubora, kubora mene da ufati. Ja mislim da mene ne bi ni kosa, ni ruke, ni oči, ništa, sve mi poču po čovjeka. Pa gdje su kokoši, jeblaga kokoši, jeba šta ja znam, imala kubora, kokoši ju nema. Evo čumasa, evo čumasa, kokice, okoš, bokoš, prde, kokoš. Vide kokice, ču. Majko, moja mila, jes. Evo, govori. Joj, koliki horoz, ko mongolski pijetao, 500 kila, ko da ima. Hodj, mama. Hodj, mama. Jel on ošao tamo krast? Ja vidim samo. Je, sene ga krade, gle budali. Jesi Aldin, šta ima? Jesi kuba, kura buba. Gde malo da sjedemo, bre? Aj sjedi. Gde bog te stvorio, ja došao da vidim kako si. Od kuće. Ne iz nekakve njive, da ne bi ti mislio da sam ja od njive nekakve. Dobro, jesi ti donio šta za pit? Nisi. Sutra, moral sutra? More. Sutra ti dođe ranije pa donesi. Šta ima ovako, kako si ti ko čovjek ovako? Zadnji par dana, šta ide? Dobro, kako što? Ide? Kako ide posao tvoj? Dobro, pravo ide. Kako na ome selo prolazi? Šta ti najviše izvlači? Prodaješ li jaja? Prodaju. I šta te radi, jel da oni te najviše na njima zaradiš? Mali, na jajima znam 30 maraka dnevno. Počuvaj onda, unesu ovaj kokoš, dobro čuvaj. Što da neko košuju tamo? Ja pa kažem, čuvaj da ne bi neko ukrao. Ko ukrest? Ko ukrest? Ja bi ga ubio. Ja kažem samo da ne bi. Da, nemoj ti kolišati tamo, ništa. Ne, ja kažem samo da ne bi, jer kad vrijede tako ti kokoš, 30 maraka dnevno, ja bi je čuvao, ja bi njih ukrao stavio da spavio, ja bi ću mi izbio. Ona je jednom zlatno jaje snila. Ala, joj, kruh. Da. I šta bi se desilo? Da. Kad bi neko došao i ti vidio nekog da kradete kokoš. Koji je? Taj ne bi više krao niko. Nič. Jel da? Nik. Nemoj, to sebi ne zvoli. Niko. Ja da znam, da, ja znam, ja već znam, zato sam ja i došao kod tebe. Što? Ne bi sutra bilo prije. Da ti uze jaja da te nađem. Ne bi ja jaja, ali slušaj me da tkajem nešto. Da. Ali nemoj reći sam ja rekao. Dobro. Ja sam o temu došao. Da, dobro, od o temu, da. Ima li još ko sad vam u kući? Nema niko, ja sam. Ne žive niko? Niko. Ja, jel sam glup, jel sam vidio nekog dol da tebo ko ću me savrvi. Mo ko? Mo ko? I to ja mislim da je to... Viđa, ko? Ko? I to ja mislim da je to onaj Amir. Koji je Amir? Onaj Amir što snima one videe, bo došao krast tvoje kokoš. Kako on mora, te, kokoš krast. Ti mi reci kako on mora to krast tvoje. Ljudno, ljudno on što je ukrao, ukrao je. Vamo je on, vamo je on. Čekaj da ga donađe foju, šta čekaj. Kako on to mora krast. Amire, Sašu zanim ti, bog te neće, Sašu zanim ti. Eto da znaš. Je, sunce mu njegovo neće, on mi. Ono, nemoj ga tu sotim. Ono to bjež marš tamo. Nemoj da sotim, bok te. Sir ću ga. Ima i on djecu. Ma nek ima sro djecu, on meni, ja, ko? Šta će njega? Sad će biti bakljade. Ovo ja moram gledat, nam neće oško ovdje. Ču. Vida, hore, hodj vamo. Hodj kokice, hodj. Hodi vamo da te čikavko zadavi. Koji vidi ovo je, krusta, ranju stoje ovo. Ovo kod ovo je kokoš koji s kakvim drogama. Ljudino, ima li jaja tudi? Nema. Hajmo mokana prođi, haj. Otkad kubira? Ljudino, gdje mi reci kako da te maršim? Kuva, šta je to? Voliš po glavi, voliš po nogama, voliš skud da te maršim. Ne volim ja ništa. Što ne, ja ne volim? Što radiš u kukšinstvu, šta radiš? Žene me išćerli iz kuće. Ja došao žito da oko kokošiju. Slušaj, haj na onu čatrnju gori, vidiš ono je. Haj na onu glumi Hvareza, hajde. Što da idem? Glumi Hvareza! Nemoj kubra! Glumi Hvareza, nemoj ti meni tude, ti si moje. Nemoj kubra, nemoj. Glumi Hvareza, nemoj da te mora marise. Nemoj da tam, glumi! Jel dobro kubra? Jes, dobro je, slušaj, nemoj više da dolaziš ovdje, haj si idol da te jednom. Nemoj mamat, oj, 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 oj,
Ma ciješ meni krat! Eto ljudi moji, tako se to radi. Vičer sam ja budalom, ja više nikad s njim ne bi se družio, nikad. Ko sa Aldinom zezo taj nije dobro prošao. Ostavite like.